Dobar dan i dobro nam došli. To na koji način vas ljudi znaju, prepoznaju i kako vas čitaju, to... Pa dobro, mnogo sam izgledao u medijima baš. Ja bih rekla da je to dobar poziv i za današnji razgovor. Ste se odmorili? Da. Kako ste juče proveli dan? Juče? Da. Pa imao sam mali poremećaj u spavanju zbog neke prehodne noći, tako sam spavao do jutra. Je li vani, je li na vas utiče pun mesec? Ili sam ja mnogo neozbiljno? Nisam primetio. Niste primetili. Kakav poremećaj u spavanju, šta je bilo to? Noć, subota, nedelju nisam spavao kako treba ili vrlo malo. Pa sam to nadoknadio popodne u nedelju kad sam došao s trčanja, pa sam zalegao u 5 sati, pa sam spavao do ujutru u 4, pa sam ustao, pa sam jeo i jeo. Pa sam opet nastavio od 7 do 10. Kakav idealan život vodite. Neko da vas pitam nešto. Kaže, ovi što su trčali maraton. Maraton je bio planiran za april, pa su ga prebacili za maj. I onda kažu, ovi što vole da trče, kaže, e, da nam je bilo da trčimo u aprilu, bilo bi mnogo bolje vreme i nekako uslovi bi nam bili... Niža temperatura. To je prvenstvo, to je glavni faktor koji odlučuje za nepovoljnost ili povoljnost, tako da kažem, trčanja maratona. Čak i kraj aprila povremeno pretopao, tako da kažem. Ja sam radio te analize, pratim već 35 godina, kao što učestvujem 35 godina, tako i svake godine ja beležim te podatke i onda se vidi da je, znači, ta druga polovina aprila i, ajde da kažemo, prvi dan i maja, u većini godina su nepovoljni, baš zbog visoke temperature. To posljednjih 10 godina? Ne, nije. Nije, evo, opet padamo. Ići ćemo na maraton, sve ću da vas ispitam. Sad ono što ste rekli, da to se ciklično ponavlja. Pa dobro, neka godina. Jedan vaš kolega je rekao, a znate, pre 20 godina je bila slično i vreme, pa čak je to povezuje za tim da su bili i zemljotresi ovde po Srbiji, kao i sad, posle 20 godina. Zemljotresi? A ko je to moj kolega, ako smem da znam? Weather to Umbrella. A on nije moj kolega, da vam kažem. A dobro. Nema diplomu. Dobro, dobro, dobro. Ali prati, možda iskustveno može nešto da kaže, jer prati dužinu iz godina. Pa može, može, ako gleda podatke, ali bilo je ranije normalno. I vrućih aprila i kišnih aprila. Prošle godine, pretprošle 20. čak i padao i sneg u aprilu. Ne, izvinjam se, prošle godine je padao sneg. Prošle godine bio nam Đorđe Đoković pričao o Srbijan Openu da su čistili šljaku, da su bili grozni uslovi. 7. aprila je padao sneg prošle godine i bilo je 10 cm snega u Beogradu. Ali to se događa jednom u 7-8 desetak godina. Znači, nije to redno na pojavu. Ja sam mislila da se to nikad ne dešava dok nije snimila umetnica onu pesmu Videla sam sneg u maju. To je bilo kao nemoguće i od tad svako malo pred maj padne neki sneg. Zato postoje podaci, zapisa. Znate šta, kad se vi spremate za maraton, vi ste imali komparativnu prednost u odnosu na drugi, vi ste tačno znali kako će biti... Psihološka priprema. Vi ste tačno znali kako će biti... Ali ja sam priznao, pa sam to jest objavio budući, to jest trkačima, nekoliko dana unapred, čak i na konferenciji za štampu, da će biti nepovoljni uslovi, da malo trkači pripaze na tempo, da ne idu prebrzo, da uzimaju tečnosti, da se polivaju hlade i tako dalje. I što se dešavalo normalno u toku same trke, pogotovo na maratonskoj trci, koja traje 4, 5, 6 sati za one sporije, kao što sam ja. Izvinite. Juče mi je Radeka, naša koleginica, rekla da je bilo više slučajeva da su morali doktori da reaguju. Ne mogu da procene, mislim, oni koji nemaju iskustva, uslovno rečeno, oni ne mogu da procene svoje mogućnosti u tim nepovoljnim uslovima koliko mogu ili koliko bi trebali, tako kažem, da se pripaze, da smanje opterećenje, da se ne dovedu u nevolju. A možda i post-korona? Kao nepoznanica u situacijama koje... Možda. Može, lekari kažu da ima i to uticaje na sportsku kondiciju potencijalno, ali mislim da to u ovom slučaju nije u pitanju. Nije. Malo pre ste se našalili sa gospodinom Tošićem, sa našim prošlim gostom i rekli ste... Kako polumaraton, to se ne računa. Pa računa se, ali neko od vas. Ali kad se kaže maraton, zna se šta je maraton. 42 km. I 195 metara. I 195 metara. Mogu da pitam? Koliko puta? To za nas muškarci nije bi. Koliko imate godina? 7 banki. 7 banki? Nemoguće. Da vam kažem, evo vam, evo ruka, ozbiljno. Ozbiljno. Pa nemoguće, ali kalendar, ono što kažu krštenica, govori. Čekajte, sad... Što se ja bre danas želim na bilo šta? I to sad razmišljam kao ja o kako sam spavala, kako sam ustala, kako ću doći. Izgovori ne postoje. Koji vam je ovo po redu maraton? Ovo mi je bio, ako gledamo tačno ovu dužinu, klasičnu maratonsku, 196. maraton. 196. maraton. Kad ste počeli?
Pa upravo... Kažu, u prošlom životu. U prošlom životu. Što ideš iz maratona, pa si luda, da ne bi to izračio za dva života. U prošlom veku, bar manje. Aj, probamo da razumemo, molim te. Aj, sad idemo jedno po jedno. Krajem prošlog veka. Dobro, i mi smo mi... Ne, kad je počeo Beogradski maraton, ja sam od prve godine tu, mada prve godine, 88. nije bila maratonska držina. Pa sam 89. trčao polumaraton, a 90. godine, 1990. sam prvi put istrčao maraton u svom životu i to je baš bilo ovdje u Beogradu. I onda sam išao od druga mesta, šta znam, Niš, Novi Sad, pa malo se širio krug ovako i tako. Jeste istrčali taj čuveni njujorški? Ne. Ne? Ne, nijedan veliki, nijedan svetski nisam išao. Treba mnogo para, ja nemam nekog sponzora baš da me plati. Onda ide tu okolinu, Mađarska, Grčka, Poljska. Ima neka super promocija za New York Air Srbija, to sam gledala, 30.000 karta, baš bi bilo super. Evo, mi ćemo svaki dan da vas hvalimo da naš profesor ode tamo. Znači, evo, sad smo i pričali o Beogradskom aerodromu. U New York maraton je u novembru. Ali do 30. Ali da vam kažem, tamo je teško doći do mesta da se dobije broj. To je poznato. A je li vam želja? Koji bi vam bio baš izazov? Ne, ne bi se bunio da odem. Ali mi je više želja da odem, na primjer, na maraton na Tibet, ili na Antarktik, ili na Arktik, ili u Saharu, na primjer. To je ekskluziva, znači trčanje po velikim gradovima. To je danak na iskustvu. Ja bih vam rekao pre New York, ali dobro, to ćemo drugi put. Nego da vas pitam, sedam banki, kažete. Ali ozbiljno. Pa u septembru će biti okruglo, ajde, kažem. Apsolutno nije bitno. Postoje ljudi koji sebi već sa 6 pa 6,5 banki onako daju za pravo da kažu nisam vitalan, ja ne mogu, meni je teško, ma nema šanse da sad više budem kao pre i sve je na nivou, pa moje godine mi to više ne dozvoljavaju. Opterećenje godine. Da. Kako sad tih 7 banki vaših, ja sam sigurno da će i mojih biti takvi. Dobro, drago mi je. Da. Ja sam sigurno. Za tebe. 100%. I za tebe i za sebe. Za nas koji se nećemo da dozvoljamo da godine budu rebe. Kako da im, šta da im kažemo? Nek zaborave na godine i da pređu na posao. A ili može? Jel telo to dozvoljava? Kako ne može? Može. Mislim, nažalost, ima i bolesnika koji baš ne mogu, invalide i tako. Mada ja znam invalide koji trče maratone, znači ni to nije prepreka. Da li invalid u kolicima, da li hoda, pa ne može baš kao i ostali, ne kažem zdravi. Jedna moja poznanica iz Švajcarske je stradala na skijanju i bila invalid, išla je na štakama. Ona je otišla na maraton u Saharu. Ne da je otišla na običan maraton, da je ljudi u gradovima, otišla na ekskluzivni maraton. I ono je to prošlo. Znači, čvrstina volje, odluka da se nešto uradi i uz normalno malo vremena uz pripremu, sve se, mislim sve, praktično može sve. Tako da nezavisno od neke, ako nisu neke ozbiljne boljke, tako da kažem. Pričamo o relativno zdravim ljudima. Relativno zdravim. Znači može, evo ja kažem svim građanima Srbije, kogod izrazi želju, odluku da donese, da istrči maraton, a nije neki atletičar trkač, u roku jedno dve godine može da istrči. Maraton. I maraton. Normalno, ima princip postepenosti, redovnosti, to se sve polako gomile. Uđu, ona kaže, mišići memorišu to opterećenje i posle dve godine, uz neku instrukciju normalno na licu mesta da se vidi kako... To može sve u pripremi da se sredi i da, nezavisno od godina, uslovno rečeno, nezavisno od godina, a naveću vam sad i primjer, može svako, ajde da kažemo 90%. Koliko kilometara, samo to odmah da preciziramo? 42 i 195. Ali, evo vam primjer. Na smeju sezonu, ja ću tako. Da, da, jedan moj poznanik, pošto ja znam većinu ovih, uslovno rečeno, starijih, ajde da kažem. Ovi mlađi kad dolaze novi, ne mogu svima da popamtim imena i mnogo ih ima. Dobro. Sve ih više ima, što je dobro. Ali jedan moj poznanik koji trči jedno 5-6 godina, a počeo je u 70. godini da se bavi tom uličnim tim trkama, čisto održavanje, malo kondicije. On je, trčao je polumaratan izvaredno, ali nije smeo da se usudi da ide na maraton, a imao je želju. Ja sam ga dve godine psihološki pripremao, pošto znam njegove mogućnosti koji mu je rezultat na polumaraton, ja sam njega pripremao psihološki i ubeđivao ga da on može da istrči maraton, samo uz normalno određenu pažnju, tempo, taktiku, kako bi to nazvali, i pre 6 mjeseci u novembru, na Adi, kada je trka Plavi krug, to organizuje udruženje dijabetičara, to je pohvalno, hoću da kažem, i onda smo krenuli zajedno, ja sam mu rekao, idemo sa tom brzinom, stanemo, pijemo vodu, idemo tamo, posle nekog
30 km. E, sad ćemo malo prohodamo jedno dva minuta dok pijemo vodu i grickamo tamo one keksiće, malo da se oporavimo. Znači, čovjek je završio maraton, svoj prvi maraton u 77. godini. Stvarno, za koliko vremena? Išli smo zajedno u korak, znači zajedno ja s njime, 4 sata i 57 minuta čini mi se. Svaka čast. Znači, može se, može se. Čovjek sa kojim... Inače, izvinjam se, Predrag Janković. Svaka čast za gospodine Jankovića, ali moramo još jednu stvar da kažemo. Mi vas znamo, televizijska publika vas dobro poznaje, ali vaša biografija je impresivna. I sad sve ovo što ste vi pre toga radili... Nemojte toliko, pa nisam ja neki vrhunski, ja sam to onako malo... Dobro, dobro. Da vam kažem, ako ste vi... Zašto je Vico Perilo Žavčić? Pera se našao svuda. Pa i profesor se našao svuda, čak i na sportskom terenu. Profesor se inače bavio... Nemojte to, profesor, pomislit će neko da se lažno predstavljam, da vam kažem... Vi ste kod nas u emisiji profesor i mi smo preko nekoliko puta pali ispit kod vas. Tako da sad će i Sara. Ali polako. Čovjek se bavio alpinizmom. Osvojio Mont Blanc, Kilimanjaro, hoćeš još, nećeš više. Mene se više tiče ono drugo. E, ono drugo. A to je ta najvažnija sporedna stvar na svetu. Kaže, čovjek igrao futbol, igrao protiv najjačeg zvezdinog tima, igrao protiv Duleta Savića. Jesam, jesam. To je ona generacija Crvene zvezde koja je bila omladinski prvog sveta, pa je prešla, tako da kažem, u prvi tim, a ja sam bio u lokalnom beogradskom klubu Rad, jel tako, nešto sam kao mladinac igrao protiv zvezde, a posle sam u jednom lokalnom klubu Slavija kao trening utakmicu igrao protiv tog tima zvezde čuvenog u tog doba, da. Koji su kasnije dogurali do maltene, do prvaka sveta, čini mi se. Ne, to je malo kasnije bilo. Vi bolje pamtite. Da, malo kasnije. Da, ali oni su otišli u inostranstvo, ovi koji su tad igrali. Pa šta bi s tim fudbalom? Prvo hoću da pitam odnosno na visinu, koja je bila pozicija? Centar half. Ali sam davao i golove. Da, pa kako ne, Ronaldo pored vas ne bi imao šanse. Ne, vi malo poskočite pa se već na toj visini. Čekajte, da... Zato sam ja i čuvao Duleta Savića. Ja sam mislila da je jedan Žigić, kada ono, bilo je košarkaša u fudbalu i pre. A Žigić je viši od mene, da, da. Nećemo sad. Koliko ste visoki? Bio sam 188, ali neminovno. Znači, posle 60. centimetar dva dole. To je zakon prirode. Znači, sad smo iste visine, 187. Idemo na Saru, Sara nas čeka, idemo na meteorologiju, idemo na ono što nas interesuje i sad ćemo da se vratimo na ono što sam vas pitao. E, dobro. Ajte, Sara, da se uključi, da nam kaže... Saro, na ispitu si. Dakle, kakvo je vrijeme? Hoće biti kiše danas, centralno. Pljuskova danas, u Beogradu. Ima u blizini, ali kod nas će otprilike oko 2-3 sata prvi. Stvarno? Oko 2-3 sata u Beogradu pljuskovi. Da, da. Saro, kako si se ti spremila? Grnavina. Ajde, čujemo. Evo, kolege, kao što možete videti, promenljivo, oblačno je, malo se probijaju zraci sunca, a evo da čujemo šta vremenska prognoza zvanično za danas i kaže. Republički hidrometeorološki zavod izdao upozorenje da su danas na području Srbije moguće grmljavinske nepogode. U Srbiji će danas biti promenljivo i nestabilno, mestimično, sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Lokalno su moguće i vremenske nepogode sa velikom količinom padavina više od 20 mm za kratak vremenski period, kratkotrajnom pojavom grada i olujnim severozapadnim vetrom. Jutarnja temperatura od 9 do 18 stepeni, a najviša dnevna od 20 stepeni na severu, do 31 stepen na jugu zemlje. Biti promenljivo, oblačno i nestabilno, sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Jutarnja temperatura od 14 do 18 stepeni, a najviša dnevna oko 27 stepeni. Prema vremenu 24. maja u Srbiji će biti promenljivo, oblačno, na severu sa dužim sunčanim intervalima, a samo jutro i prepodne, sutradan, dakle u brdsko-planinskim predelima, mestimično sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom. Od četvrtka pretunčano uz postepeni porast temperature. Od nedelje novo na oblačenje sa padavinama. Evo dok sam pričala, vremensku prognozu naoblačilo se tako da više nema sunca i nešto malo je vetrovito u prestavi. Studio. Ja moram samo da kažem da dugo nismo išli na vremensku prognozu u Krnjači bez da komši pravim probleme, digo je i prvi sprat. Raste polako objekat. Tu profesore, šta kažete? Pa dobro je danas, da kažem, popodne dolazi ta promjena. Ali to je kiša i u vidu pljuskova. Pljuskovi lokalno jači onako. Ponegde normalno je malo i grada, poneko zrno grada mora bude, malo povećano. Ajde, hoće biti toga. Toga se najviše plaše ovi poljoprivredi, sve više i više ljudi se bavi poljoprivredom, ovom modernom. A to ne može da izbjegnemo. Ali ima šanse i da li treba ovih dana, ozbiljno da najavljujete kiše, da najavljujete promjenu vremena iz sata u sat,
letnje pljuske, hoće biti ovih težih, ovih vremenskih nepogoda na širom prostoru? Da, to mi zovemo nepogode, čim je tako jak pljusak reda veličine 10, 20, 30 milimetara, to je litara po kvadratnom metru, ali to je sve locirano na malom prostoru nekoliko kvadratnih kilometara. Sve iza toga je vrlo mali intenzitet, čak i ostane suvo nekim mestima. Znači kako zadesi se oblak, kako on ide svoju trasu i on tu, kao kažem, smoči zemljište. Ali ja bih napomenuo da je kiša poželjna sada. Suša je ceo februar bila, ceo mart, prva polovina aprila, nešto malo krajem aprila je bilo kišica, ali nedovoljno da bi pokrila onu sušu. I sada evo, u većem delu maja isto sušni period. U Beogradu nije pala kiša od 28. aprila. Znači to je, a obično je ono 1. 2. 3. maj, kao što ljudi pamte. Jeste. A bilo je u drugim mestima, ali nije bilo u Beogradu. Hoću da kažem, generalno nedostaje kiša. Znači ona je energija. Ja slažem se, ali ja se sećam kako smo se upoznali. Upoznali smo se sa vama u ovoj emisiji pre 2 godine kad su bile bujice. Je li imamo strah od toga? Pa nemojte imati strah. A jel postoji mogućnost? Plivala je autokomanda tog dana kad smo se upoznali? Pa toga ima svakog leta. Svakog leta, znači lokalno. Danas ne. Nije tako ličina. Danas može negde u brdsko-planinskim predelima, neće ovde u Beogradu, ali tu nema nekog brda velikog da bi pala tolika količina prema očekivanoj količini, da bi mogla neku štetu da napravi. Topčiderska rekla bi mogla da poraste malo, na primjer. Kad bi se baš sručilo na teritoriju, na sliv Topčiderke. Ali u planinskim predelima, gde su obične vododerine, gde je sad suvo, na primjer, pa padne velika količina padavina, onda se ta bujica napravi, pa ona jedna, druga, treća, pa se spoje u jednu rečicu koja opet može lokalno da naraste, ali ova veća vode, nema, to je nedovoljna količina da bi nešto bilo dramatično. Znači, samo nešto lokalno, neki potočić. I to kažem u 2-3 slučaja na čitavom području Srbije. I sad ću da kažem glupo pitanje za kraj. Ne za kraj, ja imam 3 pitanja sad koje me baš interesuju i moram da pričam u prilog tome, a to je, stalno pričate o tome da se ništa ne menja. Ne, menja se uvek, ali nema značajne promene. Kroz cikluse se menja, ali tako. Ajmo samo o tome malo sad, u kom smo ciklusu sada, obzirom da smo sada svedoci toga da sneg pada u Atini onoliko. Nije ga bilo pre toga tako. Sa druge strane, na polovima sneg se topi, bregovi se topi. I širi se. I širi se i priča se o tome da će možda neki virusi koji su ostali tamo pre ne znam koliko godina sada opet izaći na površinu, pa će nam se nešto desiti. Pored toga, i svedoci smo i toga da smo prosto kad kažu kao leto pored Nišove, pa ta Nišava onoliko velika, evo ja se razumijem, onoliko velika, pa vode ima koliko hoće. Svedoci smo da sada kada dođete pored tih reka da su one manje, ima manje vode i tako dalje. I je li to ciklus ili se ide prema tome? I šta je od ovoga tačno, a šta nije tačno? Pa u principu je sve tačno, s ovim virusima ne znam da li je tačno što sam mislio odleđivanje, to je hipoteza milionskih godina red veličine. Klima se generalno na zemlji, na globalnom nivou suštinski ne menja od poslednjeg ledenog doba. To je od pre 10-12 hiljada suštinski. Postoje jedna regionalne promene. Sahara je, na primjer, pre 6-7 hiljada godina bila zelenija, imala je nadzemna, to je vodu, reke koje su tekle na zemlji, sad teku duboko dole pod peskom. Sibir je pre nekih 7-8 hiljada godina bio, sever Sibira je bio topliji nego sad. To je na nekom regionalnom nivou. I u ostalim krajevima vremenske prilike su slične hiljadama godina. Evo, u našem regionu, kad se urode rekonstrukcija, a to su uradili sve istraživači od Amerike do Kine, u Evropi, u Rusiji i tako dalje, ta temperaturna kriva ima ovako neki hod gore, dole, gore i ta amplituda je negde oko 2-2,5 stepena. Znači, od one srednje vrednosti na hiljadugodišnjem nivou stupanje je stepen i po na gore, stepen i po na dole. I to su neke kratke epizode od ponekoliko decenija. Eto tako kažem. Kod nas je to u Evropi ovde i u tim umerenim širinima periodičnost od približno 35 godina. Približno. Malo topliji period od 35 godina. To je češća pojava toplijih leda leta 35 godina, pa onda 35 godina malo ređa pojava toplih leta i sušnih. I onda to ide tako već stotinama godina. Postoji korelacija sa sunčevom aktivnošću.
da je utvrđeno da je u srednjem veku bilo takozvanih malih ledenih doba, to je ona kad je temperatura malo ispod te srednje vrednosti, i u trajanju od ponekoliko decenija da je bila češća pojava hladnijih zima, na primjer, u Evropi, ili hladnijih leta generalno, a između toga je bilo toplih leta i toplih zima. Shvatite što ja sad vas hoću da pitam? Vama je sve tako jednostavno, lako, kad bi bilo po nekoliko decenija hladno, pa bilo po nekoliko decenija toplo. Mi se pre svega brinemo za sebe i navikli smo da moderna ova civilizacija, kad dogori do nokata, ona počinje da pita. E, mi sad pitamo vas. Hoće li biti jako toplo, pa da presuše ništa sve... Dalje, ništa više nego što je ovo bilo do sad. Ništa više. Hoće li reke, hoće li vodostaj reke i tih voda krenuti na govoru i će i dalje ne, padati? I oni će i dalje da budu isto kao su bili unazad stotinama godina. Znači, kad je suša, bit će... Pa ja nemam 150, ali sasećam da su bile veće vodostaje. Ne, ja vam kažem osnovu podataka. A bilo je i poplava, kao što je 2014. bilo, u Srbiji. Dobro, Obrenovac. Pa da, to je to. Znači, to je jedna epizoda sa obilnom kišom, mart, april, maj, i mora da bude poplava. Onda bude suvo, pa opet poplava, ali to je sve u principu tu negde već viđeno, uslovno rečeno. Znači, za običnog čoveka koji nema jedno naučno razumevanje, kao što ste vi, sve je to strašno kada se nama dešava, za vas ljudi, za vas koji poznajete nauku. Ili može strašno za jedan život. Ali to je realnost, priroda, znači to je sila prirode koju ne možemo da izbegnemo i to je realnost. Čak smo mi u Srbiji u odnosu na svet najzaštićeniji u tom smislu. Nemamo tako velike ekstreme. Znači, ulazite u politiku, vidim sad našto ja. Ne bavi se politikom. Ali da vas pitam, zašto je vaš kolega, iako kažete da nije kolega, mada ja mislim da praksom, jednom određenom praksom i sistematskim praćenjem možeš da imaš neko naravučenje. Ne, ja to ne sporim, On može da ima znanje bolje od mene, bilo koga. Ne, bolje ili gore. Nije bitno. Znanje kao tako. Zašto je povezao klimatske promjene i sa zemljotresima i sa tim? Ja imam samo prigovor zato što se on lažno predstavlja kao meteorolog. Samo je to primetba. Dobro. Možda se predstavlja kao elektroinženjer, kao zubar, nije bitno, neka priča on o vremenu, o klimi, koliko hoće. Pa vi ne znate, pa Boško se predstavlja kao pevač i glumac već 2 godine ovdje u emisiji. Pa dobro, ja se bavi on glumom, ne glumi ovdje u studiju. Kako se ne bavi, kako se ne zna ona. Ne zna ona. Nego da vas pitan, zašto je on to povezao sa zemljotresima? To mi interesuje. U principu postoji, zemljotresi i vremenske prilike imaju jednu zajedničku nit kao posljedica dolaska energije sa sunca. U tome smislu. Ja ne znam što on povezuje. Samo je rekao da ova situacija sada je bila slična kao pre 20 godina, kada su također bili neki zemljotresi koji su bili... Ne bi to smelo da tvrdi sa zemljotresima, stvarno ne bi smelo. Dobro, ali ste rekli da ima možda neki? Ne, sunce diktira i meteorološke prilike i donekle zemljotrese. Po vašim saznanjima, hoće li se ovaj serijal... po trenutnom nahođenju, a vi pratite i sunce i tako dalje, hoće li biti drastičnih kretanja? U meteorološkom smislu? Ne, seizmološkom. Ja sad iz nove strašnije stvari. Pazite, ja nisam seizmolog i ne bih smeo da tvrdim. Dobro, nemojte da tvrdite, ali nam dajte neki nagovor. Kao što je i do sad bilo. Drmne, pa 20 godina ništa. Drmne, pa 20 godina ništa. A dobro... Znači isto kao i u životu. Drmne, pa 20 godina ništa. Jel sada ide ono moje glupo pitanje za kraj? Molim vas za proročko aktivnosti. Dakle, kako nas leto očekuje? Toplo leto. E, stvarno? Pa svako leto je kod nas toplo. Jel jeste? Nikakva mudrost. I onda kad krenemo, samo da nam dođe leto, samo i onda kad krenemo još te buće. Samo nekog leta ima malo više kiše u junu ili julu, mislim pljuskova. Ali u julu i junu to je od 30 dana bude 5 dana sa pljuskovima. I kako bih rekao, nakupi se ta mesečna suma padavina i onda se kaže, a bilo je kišno u junu. U stvari u većini dana je suvo. I to su osveženja, posle pljuskova traju dan, dva, pa imate utisak da je hladno leto, u suštini je leto toplo, samo vi mislite da mora svaki dan da bude 35 stepeni i tako dalje. Znači, predubeđenja. Pa nikad ugoditi, pa šta vam je, pa kad je zima, što je zima, pa kad dođe leto, jao, evo, sad je mnogo vruće, tako da retko kad mi uživamo u svakodnevnim stvarima. Ja ne vidim tu problem uopšte, da vam kažem. Ni u hladnim, ni u toplim danima. Pa ništa. Lepo. To je priroda. To su rasponi našeg klimata, znači maksimum i minimum, a tu smo, uvek se oko sredine vrtimo. Ali sredina je retko kad, to ima još to. Znači uvijek imamo stupanje ili naviše ili
najviše, bilo u količini padavina, bilo u temperaturama, u snegu, u vetru, sve isto. I ja sad samo jednu za ove poljoprivrednike, nekako mi se to i tiče. Kažu ljudi, obzirom da imamo i protivgradnu odbranu, da nekako imamo i sisteme koji su bolji u praćenju, je li prigovor da se ne radi dosledno da bi se zaštitili usevi tako što se prate sve, pa onda ipak preveniraju to što se desi, ili je prosto to nemoguće predvideti? Ako kažemo da imamo protivgradnu odbranu koja može da deluje, zašto to nije fokusiranije i bolje? To je nepouzdan posao, da vam kažem. Kako? Pa nema, ne može se utvrditi činjenično, naučnom metodom kolika je efikasnost. Ne postoji. Prosto rečeno, nije laboratorija. Vi u laboratoriji imate ponovljen događaj, proces, zabeležite podatke, ulazne, izlazne, rezultat, a u prirodi ovde ne možda ponovite eksperiment, to je priroda, znači ne mogu, nikad pod istim uslovima se ne događa dejstvo, rezultat se ne zna, da li bi bilo tako ako nije dejstveno ili ako je dejstveno. Znači nema naučnog merila da je to efikasno i pouzdano. Vidimo, ide crno, ovako zacrnilo se, ispalimo 10, valjda je to. Pa dobro, ali s druge strane može to i na drugi način. Apel ministarstvu da se da subvencija za protivgradne mreže i ne može ni to. Po mom mišljenju to ne pomaže. Ni to ne pomaže. Neefikasno je, razumete. Moram otvoreno da vam kažem. I to je neefikasno. Ja vam kažem da je to neefikasno. Da. Sad mogu da kažem da me političari nekude. I kolege, neke i kolege. Da vam kažem, meni se sviđa vaše nastavljanje. Može da bude, ne mora da znači, ali pre svega stručno, tako je kako je. Koji je sledeći maraton? Za 15 dana, to je 29. maja, idem u Zrenjanin na maraton. Ako ste istračali 196, počeli, znači, već oko 90. ste istračali. Da. Koliko maratona trčite godišnje? Pa u početku je bilo malo maratona u Srbiji, tako da kažem, nije bilo velikog izbora, bilo je 3-4 godišnje. A posljednjih 10 godina, pa godišnje 10, prosjek. Svaka čast. Svaka čast. Amaterski, rekreativno. Da vam kažem, vi od Skoplja do Beograda... 4-4-2. Da se sačuvate, pa bez karte, da krenete polako. Da vam kažem, hvala vam puno. Divan si sagovornik, ta ideja da ovaj život donosi, treba ga iskoristiti, nekako gledati u njega kao... Treba živeti život. Treba živeti život punim plućima, onda i ove naše, 7 banki, nije ništa. Pa ništa. Ništa, ništa. Dolazi nam jedan fantastičan pevač. Mladi čovek, genijalan. I divan pevač i divan vaspitan momak i evo to sve vreme nekako potenciram, iako to nije prva stvar koju bi verovatno bilo poželjno reći. Idemo na reklame, Mahir je stigao, nisam vas pitao da li slušate muziku dok trčite. Ne, ne, ne. Ne? Samo svoj um. Da, nikako muzika. Rešavam jednačine dok trčim. Rešavate jednačine dok trčim. Ništa, okej. Doživotni profesor u emisiji Kec na 11, Nedeljko Todorović bio naš gost, bilo nam je zadovoljstvo. Hvala, idemo na reklame. A onda muzika.